On je prijatelj, on je uvijek dobar sagovornik, on ti pomaže kad žuriš, kad kasniš, kad te neko čeka i kad ti nekog jedva čekaš. I on zna sve. Taksista Mića otkriva šta se dešava na prednjem sedištu. I evo još jedne radne priče od velikog radnika ovog grada, Mikija Hamiltona, odnosno Miće taksiste. Gde si, brate moj? Gde si, brate Filipe? Kako si? Evo, odlično. Odlično. Pravo ti kažem. Kako bilo za vikend? Bilo odlično. Šta si radio? Pazi, išao sam u subotu do grada, rekao neću da radim, malo da odmorim, moram nekada da iskuliram. Idem do grada s nekim društvom, malo da se provedemo, tako dalje. Međutim, bilo nešto bez veze, ništa se u gradu nije dešavalo, raspalo se društvo oko dvojke, cugnuli smo. Dobro, okej. I sad ja, pošto sam ti rekao već 1000 puta, ja ne pijem kad vozim. Da. Niti vozim kad pijem. Tako da sam ja odlučio da pozovem kolegu, da me on veze kući, sad ja gospodin, razumiješ, vozim se taksijem. I dođe kolega po mene, uđem ja u kola, kao da unutra bomba. Bomba u kolima? Skodna, visoka, A to, da, naravno, da. nafurana, dekoltirana, sređena, znaš kakva, ovakva. Kaže on meni, kad si me ti pozvao, ja imao vožnju, razumeš, i čula ona da ja s tobom pričam i hoće te upozna. Pazi, pročuo se po gradu, šta kažeš, Miki Hamilton, faca, pročuo se po gradu, hoće riba da me upozna. I ništa, on došao s njom i kao sad mi nju vozimo kući i mene, razumeš? Međutim, on kao, aj, dao mi on kola u fazonu, aj ti kao vozi nju, mislim, znaš. Znamo se, kolege smo, davo sam i ja njemu kola, nije frka. Okej, uzem ja kola, kao ja nju da odvezem kući i tu u blokovima ona, razumeš? Dobro. Seli mi na neko piće tamo u kraju, malo se bolje upoznati. Ja reč, ona reč, pa da, fina devojka, mislim, nema šta. Kada ona se nape, strašno, ja mrzim kad se devojke napiju, mislim, strašno, popili smo mi 3-4 bića, napijana ona, uzem ja nju u ruke, odvedem ja nju kući, razumeš, ostavim ju u njenom stanu, ma ne, volim me ništa, pa nemam, I? Ma jog bre, ništa. Ništa? Pa kad piju, pa užasno je to kad devojke su pijene, mislim, ja ne bi ništa uradio. Da, ništa. Kažem ti, užasno veče, onda sam morao prespavam u ovom taksiju od kolegi, razumeš, mislim. Da, ne možeš pijen, da. Pa ne mogu pijen da vozim bez veze, mislim. Jao, pa ništa stvarno gore od zgodne devojke, tako koja, užas, ali dobro, da, svu sreću, ti si takav kakav jesi i jedva čekam da čujem tvoju sledeću priču već sutra. Važi, vidimo se sutra, Fić. Važi, slušaj, i kad? Priča sa prednjeg sedišta i sutra u 10 do 9 samo na Radio 3.